Imamo snimak ovdje, zamorit ću režiju, Džeko. Ti si otpevao negde, nikad nikom nisam rekao da je Srbin Edin Džeko. I, gledaj. To se desilo u Kragovicu. Svarno sam otpeo, znači bukvalno, ali to sam čuo ti klinci, pošto ja se sprdam i na svojim pesmama i sve, ja se ne sprdam sa Džekom, znači ono, ja stalno pijem i ženu bijem, ja stalno pijem, noge brijem i pevo klincima i, znači, ja pevo klincima i kada nikad nikom nisam rekao, ja i vi, i oni si da je Srbin Edin Džeko. Pazi, ja nikad nikom nisam rekao, oni se naljuti na mene kao da sam krenuo u rat. Ja kažem ljudi, niti prvo Džeka mnogo poštujem kao fudbalera i bio sam i u Londonu i kod Kolarove. Znači, stvarno, kažem ja ljudi, kažem, ko da sam zaratio sa svima porazer. Jel bila frke, zdila frka oko toga? Pa bilo novine, brate, daš. Čekaj, nema mi taj snimak, gdje nisam? Ja mislim da to negdje postoji, pa da vidimo, ovaj, da ga potkrepi. Nisam rekao da je Srbin Edin Džeko, samo stara majka zna zašto pijem ja. Nikad nikom nisam rekao i da bih te do... To bih te do smrti čekao. Naravno, znači ti hoćeš kažeš da nikad nikom nisam rekao, znači da i nije. Pa da i da nije, pa baš tako. Ali, Džani se znizam namera, zeza se ono, znaš vas... U dva ujutro, triša nam padne na pamet, brate. No, dobro, naravno. Dobro, pošto znam da je bila igra neka frka oko toga, ali u suštini... A ništa, ko je normalno, ko mene zna, bre, prvo se i šalim i zezam se, brate, na svoj račun. Pa i nije valja ni toliko strašno biti Srbin, pobogu, bar u pesmi. Pa mislim, realno, šta? Čubolan, što ti je, bojom, to ne. Okej.